Voleći mu se jako, rekao Ša. Nenad Aleksić i Ša imaju prilike da dogovara na pitanje publike preko kojih je bio u mogućnosti da sazna kako se Dara Simo ponaša van reality, a u sve su mešana nekadašnja Darina prijateljica Sandra Rešić. Kada izađeš, hoćeš li prvo imati odnos sa Darom ili ćete se potući, glasilo je pitanje. Voleći mu se jako, rekao Ša. Narodno pitanje za Ša. Kad bi znao da Tara hipotetički zatvara klubove i ko zna šta radi u njima, da li bi joj to oprostio? Naravno, i treba da izlazi, odgovorio i on. Koliko se ja sećam, to je sve bio najveći problem u njihove vezi. Iz par pitanja sam shvatila kako Tara sad gleda na mene. Ja bih Tari poručila da je jako volim, ako sada počnem da pričam, nemoj da ti ja natovarim dug od još 50.000 evra, zapretila je Sandra.